Kove, ti si odrastao u Beogradu. Kakav je bio Beograd tvoje mladosti? Ako si gledao film Grlom u jagodi ili Jagode u grlu, eto, to je prava istina Beograda. Stvarno prava istina Beograda. Bilo je jako lepo vreme, neponovljivo vreme. I znao se red i zakon tada. Svaki park je imao po dva čuvara. Milicajca? Ne po dva čuvara, ne milicajca. Dva čuvara koji su čuvali park da ne bacaš otpadke u travu, da ne gaziš travu i tako to. Je bio čist Beograd? Bio je čistiji mnogo nego danas. Mnogo čistiji Beograd. Je lagodni za život i malo, bilo je malo ljudi, pa su se više ljudi poznavali. Niko nije imao televizor u kući, samo su organizacije imale televizor i ti si morao da ideš u organizaciju da gledaš televizor. Svi smo čekali San Remo, da vidimo San Remo i nedeljom da slušamo Veselo veče. Eto, to je to. S kim se družio u detinjstvu, u mladosti? Uvijek sa starijima od mene. Koji su prvi otišli za Pariz. Koga se od njih poznao? Otišli od Seljice, Miška i šta je znam, Crvena. Jesi ih znao? Sve sam do jednog znao. A sjećaš tih epizoda, jesi znao Miška Milošević? Sve sam ih poznavao odavde iz Beograda. A je o Mišku imaš... Miška Mercedesa, Miška Miloševića, ovog drugog isto što je ubijen tamo u... Stevicu Marković. Tako, Stevicu Marković, sve sam poznao. A bio sam dosta mlađi od njih. A ko je Miško Mercedes? On je bio nenormalno razvijen kao Steve Reeves. Tako bio prirodno građen. I jedino i Voja Krstarica je bio tako prirodno građen. Ovi ostali sportisti su bili tu i tamo. Onaj ko se bavio rvanjem kao čita je bio legenda. I mnogo je deci pomagao koji su bili na ulici. On je prešao da ih uvede u sport. Da im skrene put. A kako je Miško Mercedes dobio nadimak? Pa stvarno ja ne znam, bar da je on ili dobio Mercedes ili ukro Mercedes, stvarno ne znam kako je dobio Mercedes. A s kim se najviše družio? Ja. Pa ja sam imao bezbroj drugova, tako da kad bi brojao, nema kraja. Ko je bio najopasniji čovek u Beogradu tvoje mladosti? U moje vreme, u mom kraju na Lionu je bio Roki. Ko je Roki? Pa Roki, on je posle kasnije otišao u Pariz, pa Ljupča Orto, pa ni on je završio Pariz, pa Nena Muta i on je završio Pariz, pa Čata Pacov i on je završio u Pariz. Maltene, sve te tamo 60-ih i neke godine, svi su otišli za Pariz. To je bilo prvi grad gde su ljudi sa asfalta iz Beograda otišli tamo. Kad se vraćali ti tvoji drugovi iz Pariza, iz Italije, šta su ti pričali, kako izgleda na zapad? Pa pazi, s obzirom da su počeli filmovi da se daju ovde, počeli su da se uvoze filmovi inostrani i onda si ti mogao da gledaš neku sliku što ti oni prikazuju. Međutim, ja kad sam otišao u Evropi, nije ta stvarnost, nije bila baš takav. Nije bio baš kao na filmu? Ne, ne. Onda se vidi i beda i nemaština i bogatstvo i srednja klasa i tako to. U suštini Evropu drži srednja klasa. Kao što je nekada bila i kod nas srednja klasa. Kako si otišao u Italiju? Duga priča. Ja sam pokušao prvi put da odem u Italiju 64. godine. Šta sam imao 15 godina? Da odem u Italiju. Otišao sam do bara i mislio sam da se ukrcam na brod. Međutim, to mi nije uspjelo. Tebe su uvatili? Nisam me uvatila, nije mi uspjelo. Nisi uspjelo da uđeš na brod? Nisam uspjelo ni da uđem na brod. Tako da sam se vratio. I onda sam tek 69. prvi put otišao. To je legalno, spasoš? Sa tuđim pasoš. Ko ti je napravio pasoš? Ne, nije bilo napravljen pasoš. Sa tuđim pasošem nije menjala slika.
To nije bio tvoja slika. Tada u to vreme si mogao da se šetaš po celom svetu sa tuđom slikom. Čekaj, sa tuđim pasošom i tuđom slikom si ti prešao. Tako, tako. Jesi se uplašio na granici da te ne vrate? Pa ne, ja sam iskoristio i jabuku tog trenutak kao da jedem jabuku kad sam davao pasoš, tako sam prošao. Ti si odšao u Milano, je tako? U Milano, da. Ko je bio od naših tamo kad si ti došao? Ja sam otišao da gledam Prebega koji je boksovao za šampionsku titulu Evrope. To je bilo 69. godine i tako sam ostao tamo. Nije bilo nikog u Milanu. Niko od naših još nije? Niko nije bio u Milanu 69. Onda je došao iz Pariza, je došao Ljubiša Mladenović, Bembe i Dada. Dada Cerović? Dada Cerović, tako. Jesi Dadu Cerovića znao iz Beograda? Znao sam ga iz Beograda. Dok je bio kafe Terazije, on je tu radio u kafe Terazije. Šta je radio, kao obezbeđenje? Kao obezbeđenje radio, da. A šta imaš od Dadi Cerovića da ispričaš ovo? Sve najlepše. On je dečko došao da studira. On je imao neki peh da je u nekoj tuči neko poginuo i tako on pobegao iz zemlje. On je pobegao nešto iz zatvora, malo mu ostao do kraja i onda je pobegao. Eto, za to ne znam, samo znam da je u nekoj tuči bio neko povređen i neko je umro, mrtav, i znam da je onda zapalio za Pariz. Da. I ti ga vidioš tek kad dolazi on? Ja ga vidim tek 69. u Milanu. I ti sad njih vidioš prvi put posle toga u Milanu? U Milanu vidim Dado Terović. Pa šta da ti kažem, znaš ono kad se ljudi vide, svakome je drago da se vide i onda je on rekao, ovo nije mesto za mene, ovde ne mogu da ja se snađem, ja ću da idem tamo u Dženevu, da otvorim neki bar, onda je otvorio neki klub, bar Zanzibar, i on je ostao tamo od Dženeve. Sa njim sam se vidio kad je došao u Beograd. Duga kosa, duga brada, totalno druga ličnost. Šta ti je pričao o svom životu? Pa on je malo i skrenuo jedno vreme, razumeš me, i onda sam video da on je imao ženu i dete ovde u Karađorđevoj. I zbog nje se vratio ovde, ali kad sam ga vidio nisam ga prepoznao. A nije bio s nekom Talijankom? Bio je sa Talijankom, ali imao i ženu odavde, Beograđanka, ne znam kako se zvala, ali imao... Ali neka Talijanka koja je nešto iz porodice nekih velikih mafijaša sveta, to sam nešto čuo, pa je dolaze u Crnu Goru kad je on otišao iz Beograda u... Stvarno ne znam za to, ali znam za Drneta da je on bio zet. Ko je Petrović Drne? Petrović Drne, dečko sa Đerma, bio je jako lep momak, bio je hrabar momak. I ne se bavio kriminalom uopšte. Tek u Milano kad je došao i kad je postao zet ovih, on je ušao u te vode. Ne mislim na one dečje mladosti, gluposti, to nema veze sa kriminalom. Ali osnovna stvar... On je postao ušao u čuvenu italijansku mafijašku porodicu Calabrese. Koja je držala Biske. Biske su ti gde se igra 7-11. I to su držali na ulici. 7-11 se igra na ulici. Ili Italijani bi kazali Dade. To su kockice Dade. I tako je on ušao taj svet i pa tako je završio. Ja sam čuo da je sad na slobodi idem. On je osuđen na 3 doživotne robije. Na 3 doživotne robije, da. Pa kako da ti kažem, Milano je ogroman grad, znaš. Ja sam ih sve vidio, znao. Poneki put sam bio sa njim i sa Mališom. On je otišao sa Mališom tamo u Milano. I možda ne mogu da se setim tog trećeg koji je došao tamo. I oni su nešto radili, šta ja znam.
I tad je počeo on neku svoju karijeru kao zet od tih Talijana. I onda je počeo odmah oružje, odmah, razumeš, i tako... Stvarno ne znam dalje, nisam viđao. Pa nisam išao sa njim da bi to gledao. A s kim se ti u Milanu družio, lično ti? Pa ja sam se držao, ja sam imao Italijane neke sa Sardinije, imao sam Sicilijance i s njima sam najviše provodio vreme. S tim Italijanima? A viđao sam ove naše Beograđane, viđao sam Zagrepčane, viđao sam Užičane, viđao sam koga nisam viđao. Kad je Arkan došao u Milanu? Ja mislim 71. ili 2. godine. A jesi njega znao iz Beograda? Da, znao sam ga. Šta o Arkanu u Beogradu znaš da ispriča? Po čemu se od drugih razlikovao? A razlikovao se od drugih jer je bio mnogo pametan i inteligentan. To je bila neka njegova odlika. A druga stvar, on je rastao u porodici. Otac mu bio vojno lice. On se razlikao od ulice, totalno. Jer razlika je kad neko ode u dom, pa se vrati iz Kruševca, pa se vrati... On je posle završio u Valjevo, ne znam iz kog razloga. I onda se ljudi menjaju, ali njega dom nije promenio. Mislim da ga nije promenio dom. On je prebegao ilegalno u Italiju. Posle tog doma, on je pobegao iz tog doma u Valjevo. Pa nije ilegalno, pa svi su prelazili ilegalno sa tuđim pasošem. Tad je to vreme mogo si da pređeš sa drugim pasošem. Ljudi su, maltene, sećam se, jedan klinac je prešao kao devojčica, muškarac bio, dečak bio. Pa kako to moguće? Pa eto, moguće, sve je moguće, verujem. Pa si čitao... Ona žena je imala psa na slici pa je prelazila pasoši. Imala nekog dugog psa sa dlakama pa je prelazila tako pasoši. Sa psećim pasošima? Sa psećim pasošima. Mislim, pasla si, ona je to namjeru radila da vidi da može prođe. Da vidi da prođe. Imala je nekog ptičara. Sa onim dugačkom, ono, dlakom, dugačke uši, tako je prolazilo. Prošlo malte ne pola Evropi. A imaš neku epizodu s Arkanom iz Beograda, pre nego što si ga imao? Pa iz Beograda imam, on je bio ovako klinac. Bombona je bio njegov stari drugar. Inače su bili u komšiluku kad su... Bobona je stanao nekih 150-300 metara dalje od njega. I onda su se oni družili, pošto je Bobona volio da igra futbol, a on je volio da gleda futbol. Nikad ga nisam vidio da igra futbol. A posle je bio zagreženi za futbol. I navijač. I navijač i svega i svačega. A čekaj, ti Arkana nisi vidio da igra futbol u Beogradu? Nisam ga vidio da igra futbol. Bombono sam gledao kad igraju futbol, ali njega nikad nisam vidio da igra futbol. Pošto su oni iz tog kraja, iznad Cvijiće, ovamo prema 27. martu, ovo je stalno neka uličica, ne mogu da se seti kako se zove, Sporodna, koji izlazi na Cvijiću dole. Tako, stvarno ga nikad nisam vidio. A jesu znali Arkana u to vreme kao klinca u Beogradu? Pa pazi, Arkan nije bio Arkan kao klinec. Kako su njega zvali? Hibrid? Stvarno ne znam da su ga zvali Hibrid. Ja sam ga zvao kao Željko. Zvao sam ga kao Željko. Neko ga zvao Arkan, verovatno on to dobio u domu. Ja stvarno to ne znam. Ne znam. Posle su ga zvali i Ari. Ari su ga zvali zato što je imao psa Ari i otvorio bio posle tičanicu. Pa idemo kod Arija. Nikad niko nije rekao idemo kod Arkana, nego idemo kod Arija. Tako su ljudi dobijali neke nadimke, stvarno iz kog razloga. Ja lično mislim da on dobio ime posle doma ili u domu, šta je znam. S
Kim je otišao Arkan u Italiju? On je otišao sa Radoškom i sa nekim trećim koga ja stvarno ne znam. Ili ga znam, ali sada ne mogu da znam. A ko je Raduško? Radoško je ovaj momak koji je voleo da vozi motore. Ono vreme voziti motor ili Vespa, šta ja znam, to je bilo ko da vozi Rolls Royce. Jer se čekalo komisijalno da se kupe farmerke, pa se čekalo komisijalno da dođe ploča od Beatlesa ili od Stonesa ili šta ja znam od koga. I ovaj, tako da stvarno ne znam s kim je trećim otišao. Mm-hmm. A šta je bilo s tim Raduškom? On je ubijen u Amsterdamu u nekoj diskoteci i to je bilo prvi put da je neko stradao od Beograđana. Posle, je to bilo pre Stevice Markovića i ovog Miška, jest? Pre. Ja mislim da je bilo pre. Kad se ti sprijateljuješ s Arkanom? U Milanu. Pa ja sam ovaj, u Milanu došao u neki hotel King, Corso Magenta, i to sam upoznao. Upoznao sam neke nove ljude i tu sam vidio Arkana, a ja sam ga znao iz Beograda. Tako, on je bio, kako da ti kažem, totalno volio da nosi jaktašnu, govorio jezike. Totalno odudorao od one sredine da sam ja vidio neke ljude tamo. A šta ti je rekao, šta hoće, kakvu karijeru? Tada nije on sanjao da će da bilo šta radi u životu. Znaš, kad se čovjek otisne u svet, on ode sa nekom namerom, ali neka namera možda te odvede u drugi pravac, razumeš? A kud je on išao s tom Maktom Tašom? Pa stvarno ne znam, stvarno ne znam. Da li su nešto radili, to stvarno ne znam. Svako se snalazi u tom Milanu. Čekaj, on je nosio Maktom Tašu? Vole da nosi jaktašnu, da. I bio lepo obučen, odelo, normalno ispeglan, lepo odelo, košulje, sve lepo, od cipele do mašne. Tad se nosila mašna, sad se više ne nosi mašna. A šta, on je bio po propisu od 9? Tako je, tako. A je... Pravi poslovni čovjek. Dača Mutav je bio tu? Dačo Mutav je bio od tada u Milano, pa se on odseli u... Rim. U Rim. A u to vreme je bio kad je Arkan došao i... Bio je, bio. A je Dačo Mutav je ovako govorio ko sad ili... Od uvek je govorio tako. Isto ovako je? Isto tako, isto tako. A čekaj, Dačo Mutav je bio najveći džeparoš u Milano, on tako se fali. Pa pretpostavljeno da jeste, pretpostavljeno da jeste. Jesi izbjegavao njih ili šta? Nisam ih izbjegavao, međutim, ovaj, kako da ti kažem, sada nije bilo puno Jugoslovena, možda je bilo 10, pa 20, pa 30, pa dosta sam ljude poznavao iz Beograda koje sam vidio tam. Šta su radili, stvarno ne znam, svako se snalazio kako zna i ume. A šta je Arkan radio to kad je došao? Pa ja mislim da je on isto bio i pored Dače, ako je Dača radio ono, vjerovatno on učestvovao u tome. Ne vjerujem da on krao, ali mislim da je učestvovao, ne, stvarno ne znam, stvarno nikad nisam bio sa njima, razumiješ. Jer ja sam radio sa Italijanima i sa Sardini i ovo, radili smo kupi i prodaj, preprodaj, tako da sam se ja bavio nekom trgovinom, a sve sam ih vidio tamo. Stvarno nisam znao... A šta si trgovao, šta si prodavao, šta je? Sve, od sata, upaljača, bundi, sve to je bilo poslovanje. Kupi, prodaj. Mm-hmm. To je taj posao bio. Compro vendo, tako se kaže u Italiji, compro vendo. Ali s obzirom da sam ih ja znao iz Beograda i svi su odrasli na Terazijama... A čekaj, ti s njima ništa nisi radio? Ništa ja nisam sa njima radio, da. Kako je došlo do sukova između Arkana i Ljube Zemunca? Čuo sam za to, ali nisam upućen stvarno kakav je bio problem. Da li je bio problem da se podeli neka dobit ili neko nekog uvredio. Tada, u to vreme, Arkan nije bio Ljuba.
Ljube je bio mnogo nešto više od Arkana. Šta je bio Ljuba? Ljuba je dečko bio sportista i bio je kao duhovni vođa nekih tamo, šta ja znam, ljudi. I stvarno ne znam kakav bi su oni imali problem. Stvarno ne znam. A sam uzeo zaštitu, pošto sam ja poznao Ljubi iz Beograda, uzeo sam zaštitu Arkana. Jer su hteli da napravi neku glupost njegovoj devojci. S kojom je Arkan bio tamo u Milanu. Arkan je u tom času bio u zatvoru, je tako? Da, on je... Tad kad je bio u zatvoru, ja sam onda uzeo zaštitu njegove devojke, jer su hteli njegove devojke da maltretiraju, da prete, šta ja znam, je tako to. Eto. Kako je došlo do tvog obračuna sa Ljubom? Ja sam Ljubu poznao iz Beograda i on je mnogo puta kad ja dođem u Beograd hteo da ode stano u Italiji, razumeš? Znači nije se bavio kriminalom, nikad ništa, razumeš? On se više tuko nego... Bio je sportista i tuko se, razumeš? Tako da... A pošto je bio malo nasilan, ja nikad nisam hteo baš da... Da ja da ga odvedem kod ljudi Italijana, i da on napravi neku glupost, tako da sam to izbjegao, razumeš? Ali smo se posvađali zato što sam uzeo zaštitu devojke od Arke. Eto, to je to. To je period ko o mrtvima se najbolje priča. Mm-hmm. Nikad se ljudi koji su mrtvi nekude... A ne bi se ti posvađao sa Ljubom ja bez, bez Arkana? Bez Arkana, devojko, nikad se ne bi posvađao sa Ljubom, jer on je bio jako dobar sa mnom. Govorilo se tad, meni su se žalili ljudi u ovim emisijama, da su oni su tamo šanirali butike, ovo, pa, ono, i oni uzmu to i onda naleti Ljuba i sve im otme. I oni su njemu rekli, Ljubo, otmi ti makar trafiku, aj ti nešto uradi, nemoj da otimaš nam. Da, upravo si, mnogo ima i otimu pasoš, pa sam ja morao da idem da vraćam te pasoši ljudima. Eto. A zašto im otimao pasoš? Pa ne znam iz kog razloga, stvarno nikog, ja ga pitam šta će tebi pasoši, čoveče. Ko zna, ljudi su pobegli iz Beograda ili iz Srbije ili iz Jugoslavije, tad smo bili Jugoslaveni. Zašto im uzimaš pasoš? Da kaj, zašto im otimaš pare? Ako ti imaš tamo prijatelji koji rade nešto sa tobom, šta tebe interesuje drugi, treći, peti i deseti? Ne znam. Šta je on tebi rekao kad ti mu tika? On se promenio 360 stepeni od onog viteza koji bio u Beogradu. On je bio vitez u Beogradu. To što se tuko, to nema nikakve veze. A uvek je branio slabijeg. Međutim, tamo u Milano se je čovjek prekrenuo 360 stepeni. Iz kog razloga, stvarno ne znam. A šta je tebi rekao kad si ga pitao to? Zašto to radi? Pa ja sam mu rekao, nemoj to da radiš. Nemoj, nije to lepo, razumeš? Nemoj to da radiš, nemoj te stvari da pričaš. Kakve veze ima devojka sa dečkom koji je u zatvoru? Ako ti on nešto skrivio, sačekaj kad izađe u zatvoru, pa to raspravi. Hteli su da se svete na devojce, da ne kažem sad na koji način. A šta je Arkana govorio? Kako šta je govorio? Oni su hteli devojku maltene da maltretiraju, da siluju, da... Razumeš? I onda sam ja normalno uzeo zaštitu te devojku. Ja nisam teo da kažem ni gde stanu, ja sam znao gde stanu, oni su imali stan, ja sam znao gde stanu i tako sam se ja sa njim posvađao i tu smo se razišli, ja javim. Tako da ja posle toga ga nikad nisam vidio u životu. Nikad više Ljubu Zamunca nisam? Nikad nisam ga vidio u životu. Kad Jarkan izašao iz zatvora, šta ti je rekao? Kad Jarkan izašao iz zatvora, on mi je rekao da ono što me Ljuba, što me stavljao na teret, to nije istina. Zahvalio mi se i bio uvek zahvalan što sam ja njega uzao, što sam u stvari
njegovu devojku za zaštitu, a odbranio njegovu čast. A šta je njemu zapravo zamerao ljubav? Ti znaš to? Pa stvarno nemam pojma, o tome se radi. Nemam ti ne pojma. Znaš šta mu... Nemam pojma o čemu se radi. Oko čega su oni posvađali ljubav? Jo? Nemam pojma, ne, stvarno ne znam. Ali normalno, ne bi nikad dozvolio da neko drugi strada zbog nekog trećeg. Kao što sam 1000 puta stao u odbranu bilo koga. A da li je istina da je posle toga u Nemačkoj Ljuba uhvatio Arkana i tukao ga drškom od pištolja u glavu? Šta je od toga istina? To sam ja čuo. Šta si čuo? Šta ali se... sad ću da ti gledam, sve su to poluistine i polulaži. Mnogo ljudi vole da pričaju neke stvari i kad nisu videli i nisu bili prisutni, oni ispričaju neku priču. Čuo sam da su radili nešto zajedno u Frankfurtu. I opet oko neke deobe su se razišli. Pa je onda, koliko ja znam, Arkan pao u Briselu i posle toga ne znam da li su se ikad videli oni. Pošto i ovo je pao u zatvoru i posle toga i on je sticam okolnosti ubijen i imao je tu nesreću da bude ubijen. Tako da stvarno ne znam dalje priču. Ali za Arkana mogu da kažem, ili za Željka, ja sam ga zvao Željko, nikad ga nisam zvao Arkan, ali ti si me sad povukao kad govoriš Arkan, Arkan. Ja, kad se on vratio za Beograd, onda je on sa Žikom Žicom i Tapijem su otvorili Amadeus diskoteku. Bivši dancing, ako se... koje si godište? Bio sam na otvaranju. Bio se na otvaranje... Amadeus. Amadeus. Ali Amadeus je otvoren 83. godine. Tako je. A nije ti nekad nešto Ljuba rekao za Arkana? Neku rečenicu da pamtiš? Ne, nikad mi nije ništa rekao iz tog razloga, jer ja sam kasnije kad sam idao na Porta Venici gde su se oni okupljali u Milanu Corso Vittorio Emanuele. I oni su se okupljali tamo na Porta Venici, ono je okupljao tamo neke drugove. I istina je da većina njegovih drugova su primali kokavce od njega. Iz kog razloga su to trpili, stvarno ne znam. Verovatno im je prijalo da dobiju kokavce od Ljube, a da budu pored Ljube. I ne znam kako se to ispeglo. A ko je bio u tom društvu? Je bio tu Čenta, su bili ovi? Ko je bio? Bio je Čenta, bio i Bar da ne nabrem, to je bilo... Bio Jusa, je... Tad. Bio je Jusa. Pa da ne nabrem, bio je tu mali Duja, pokojni Duja, što je Bečirović. Bečirović Duja. Pa bilo je nejedno 15-20 možda ljudi koji su tu obetavali tu, ali ja sam ih izbegao jer to nije bio moj, ja sam ih znao iz Beograda, sa igranke, iz diskoteke, iz tako sa ulice, razumeš? Tako da ja nisam teo da idem tamo. Ja, tu je bio neki mađarski restoran, jedan jedini na Porta Venici, pa kad odem u taj restoran, onda ja odem, slatim i tamo da ih jednostavno vidim, da su živi, da su dobro, da su zdravi i tako to je. A je Arkan išao s njima se viđa? Pazi, Porta Venici, Arkan je bio na kontra strane, Corso Margente je bila sa suprotne strane od Piazza Duomo. Piazza Duomo je centar Milana. Ovi su bili prema Loretu u Corso Vittorio Emanuele, na Porta Venici, a on je bio, Corso Margente je bila Piazza Angeli. Tako, tamo imaš 1000 pijace, tako veliki grad, par miliona grad. 3 miliona u vreme... A s kim se Arkan družio tamo? Koje je to društvo bilo? On se družio dosta sa Novobeograđanima. I sa nekim iz Emuna se družio. A ne mogu da je napravio i mene jer su to, kako da ti kažem... Neke sam poznavao, neke nisam poznavao, razumeš?
A s tobom se družio, ti si išao s njim? Ja sam bio par puta sa njim na nekoj večeri kad je on izveo devojku, razumeš, i ja sam je onda izveo i ja svoju devojku, razumeš, tako da... On je totalno odudarao od one sredine. Totalno odudarao od one sredine. Totalno je bio, kod je pao sa Marsa u neku sredinu, stvarno, i kad ga sam ga pitao šta će ti ljudi oko tebe, on nije imao odgovora. Kao i ovdje, kad sam mu postavio pitanje šta će ovi ljudi pored tebe ovdje. Nije imao odgovor ni jedan. A svi su bili pored njega i iskoristili ljubi. Jel se on družio sa Drnetom? Nisu oni bili nikakvi drugovi, vjerojatno su se upoznali u Milanu. Mislim da nisu bili. A i Bombona bio tu pored njega? Bombona... Kaj je Bombona došao? Pa vjerojatno tad je on došao. A jesi ga ti viđao s njim tu? Viđao sam ih par puta, ali stvarno ne znam kad je došao. Ko je zapravo? Milan Đorđević Bombona? Tako je, Milan Đorđević Bombona, da. Ko je Bombona? Ko je Bombona? Bombona je jedan, bio jako jedan prijatan momak, koji je mnogo voleo da igra fudbal. I šta sam teo da ti kažem... Mnogo su utjecali filmovi na decu iz Beograda i na mlade. Tako da su ljudi kad su počeli da gledaju šta se dešava u onim filmovima, nekad poželili i oni to da urede. Tako su mnogi ljudi otišli u kriminal. I da nikad nisu ni sanjali da bude kriminalac. A kako on dobio nadimak Bombon? Mnogo je volio da jede Bombon. Stvarno po tome dobio? Da, da. A po koji filmovi su uticali na njega? Pa svi ovi filmovi američki, onda Klan Sicilijanaca, pa šta ja znam, ovi mafijaški filmovi su dosta utjecali da ljudi krenu nekim drugim putem. Jedna stvar ulica igrati klikere, igrati šta ja znam, a druga stvar kad ti odeš u Evropu ti već moraš da... A jesi i ti gledao te filmove? Gledao sam, ali mene ti filmove nisu mnogo promijenili u životu. A čekaj, Bombona ti je rekao da gleda te filmove i da on hoće tako nešto. Pa da, pa čekali su u red, pa nekada se da ti uđeš da gledaš neki film, mora si da kupiš kartu od tapkaroše ili da čekaš red, šta je na pola sata da bi došao da kupiš kartu. A bili su zajedno? Nisu, oni su se kratko zadržali u Milanu. Bilo su se kratko zadržali u Milanu jer otišli su za Holandiju. Holandija, Belgija, Francuska, otprilike, to je to. Možda su zakačili malo i posle Nemačku, stvarno ne znam. Ali znam da je Bombona otišao u Švedsku, pošto on ima tamo brata i imao je, čini mi se, sestru, čini mi se. Tako on otišao u Švedsku. I onda kad je otišao u Švedsku, onda sam čuo da je onda bio jako hrabar, pa je pljačka tamo. Verovatno je Arkan posle toga vidio šta ovaj radi, pa se i on uključio. A jesi ti njih viđao u Švedskoj? Nisam ja. Ja kad sam bio u Švedskoj, oni nisu bili u Švedskoj. Ko je bio naši u Švedskoj tada? Tamo je bio Cokan. Kako je njemu ime? On je, stvarno ne znam moj ime, ja sam ga znao kod Cokana. Jako lep momak i on je sada rentira tamo dve zgrade u Stokholmu. Imao je jazz klub i zadnjih par godina se nisam čuo sa njimi. Svake godine smo se slušali i zadnjih godina, kako mu je umro otac ovde, nisam se... Bio je doveo sina ovde, vodio sam ja sina njegovog u Nanu. Jesi li Arkana viđao bilo gdje po svetu osim Italije? Samo sam ga vidio u Italiji. Nisi ti bio u Briselu, u Holandiji, kad je on bio? Ja kad sam bio tamo, poslovno nikada on nije bio tamo. Njega sam vidio samo u Milanu.
Ne, ne, tek posle ovde. I tek sam ga vidio posle kad je došao u Beograd. Šta ti je rekao o tom svom životu u inostranstvu kad si ga vidio u Beogradu? Gde si ga vidio u Beogradu? Pa, pošto je on tipa hazarder, znaš, kroz kocko smo često ja i on kockali. Nikad nije išao protiv mene, ni ja protiv njega. Tamo da izlazi od 2000 maraka, pet, mi smo izlazili po 1000 maraka, jedan, onako, kad pričamo o barbotu. Kad ljudi izlaze 3, 4, 5 hiljade, 10 hiljade luku, dobijam, gubiš, ja i on smo kockali po 1000 na neki način prijateljski. Ne možeš da sad ne kockaš ako si prijatelj. I mnogo smo bili kroz kocko zajedno. On je najviše volao da igra barbot, ja? Najviše barbot, da. Bole je Šmende, Fer, Bakar od igra. A i, ko je bio u tom kockarskom društvu vašem? Tu je Lepa Lukić je dala izjavu. Lepa isto, ona je volila da igra Bakar. Ili Šmendefer, razumem. To kod Abota se igralo na bulevaru. Kod Abota on je držao privatno to neku igru. Dolaze su ljudi koje vole da kockaju, tako da... Ja sam bio par puta tamo jer mene nije interes, ovaj Šmendefer me nije interes. A je taj Abot živ? Ja mislim da je živio. A čekaj, tu su igrali advokati, kastratovi. Svi. Ko je sve to? Pa sve, advokati, generali. Cela elita od generala do policajaca kockala tamo. Više ne pamtim. Svako ko je volio da kocka, poker, Šmendefer, Bakarov, to je malo prefinjenije kocka od barbota. Barbot je najprostije kocka. To može inženjer, doktor, profesor, naučnik da kocka sa uličarem koji je nepismen. Kako kockice baciš, zna se šta dobija, šta gubi. Znači, najprostije, nije umna igra. Ovo su već bile umne igre, gde ti treba da odustaneš, da ne platiš, da platiš i tako to. Ali je volio mnogo da kocka. Je, pamtiš neke situacije kada je kocka? Jedna anegdota, kad je otvorio kazino u Grandu, u hotelu Jugoslaviji, onda smo mi jednom prilikom kockali i on je kockao u svom kazinu, što je najinteresantnije. Kao da kocka u tuđem kazinu, toliko je volio da kocka, razumiješ. I šta sam teo da ti kažem, mnogo je lepeni, ja ne znam da li si bio u Grandu kazinu, bio si u Grandu kazinu. I sećam se jednom prilikom da bio sam tu prisutan, kad su izvadili jednog čoveka, da ne imenujem ih sad koliko čoveka, ja sam sticam okolnosti bio prvi do cilindra, bio sam prvi do cilindra i sad, pošto ludak, milioner, ko zna odakle su mu pare došlo, prosipao pare, zadužen je bio za 500.000 maraka, a mene je Arkan zadužio tad za 150.000 maraka. Ali meni je oprostio taj dug, jer je naplatio ovaj dug od 500.000 maraka. Ja mislim da mu on spuštao lopticu iz ruke. A kako je taj milioner reagovao? Pa nije primetio, čoveče, nije primetio. A ja sam to video sam, ali nisam teo da reagujem, jer očigledno tu je čovjek doveden da bude prevaren. Izvađen na kocki, drugim rečima. A ko je naš najveći kocka? Sveto Maraš? Pa je Sveto Maraš, da. Kako si sin bio? Si igrao neka sin? Jesam, mnogo puta. Mnogo puta mi je uzao pare. A sam naljutio posle jer je mislio da sam ga ja izradio. Pa mi je rekao ovako, za mene da izradiš ti. Pa sve dođe po svoju životu. Uvijek se sve vraća bumerang. Znaš, kad ti nekog varaš posle i taj tebe prevari. Eto tako. To je to. Arkan ti nikad nije uzao pare na kocku? Ne, nije.
Jesi išao ti u kazina, ono kad je bilo Slavija, Šaranović, išao si sve? Pa mogu da ti kažem jednu zgodu da ti ispričam, gdje sam ja pogrešio. Arken je dobio neki 25.000 dolara. Ja sam dobio bio nekih 3.000 dolara. I sad ja, neko me zvao da odem na neko drugo mjesto, u neki klub. I ja sad prekinim i odem na kasu da naplatim žetone. I onda mi Arkan kaže, molite, ajde uzmi ovih 10.000 dolara na naplati mi, pa sutra da mi daš da ne prokockam, imam neke obaveze da plaćam. Ja tako izađem iz kazina Slavije. I odem u Cepelin, tad je, nije bio Cepelin, nego se zvao drugačije, nije bito... Taš klub. I odem u Taš klub i džao mi sada ne da mira. Ja kažem, ajde da odem do Nane. I bilo negdje oko pola pet ujutro, ja kažem, šta da radim? A shvatio sam, Taš kluba, ja sam shvatio da njegova poslaceljice, jer je on treba da me sačeka tamo. I ja dođem tamo, kaže, on je već legao da spava. Već bilo kasno, već je bilo negdje oko pola tri. Jer on zbog obaveze je prekinuo i otišao da spava. Međutim, ja sad kome dostajem u 10.000, pošto je radila 24 sata posla svečanica, ja kažem, kako dostajem 10.000 evra nekom ko radi tu? Maraka, marke što se biti. Ba da, 10.000 maraka, bravo, 10.000 maraka. I šta sam teo da ti kažem, ja onda nestajem te pare i odem u dugo. Ne u dugu, u nama. Odem u nama. I oko pola pet, džavo mi ne da mire, ja se vratim u kazinu. Izgubim 10.000 evra, izgubim dobitak mojih 3.000 evra, 3.000 maraka i izgubim mojih 5.000 maraka. Tako da sam izgubio 18.000 maraka za neki manje 10-15 minuta. I ja šta ću, ja kažem, ništa, ja sutra da onda odem u banku, uzmem pare i vratim čovjek. Eto kakve neke stvari se dešavaju u kocki. Izađeš kao dobitnik, a vratiš se poslije toga kao gubitnik. I još da ostaneš dužan nekome pare koje ti dao da zamediš. Arkan je često i gubio pare. Molim, Arkan... mnogo je gubio pare i mislim da je mnogo gubio pare. Ali mislim, kad je otvorio svoj kazino, onda nije gubio pare. Jer mnogo je naučio u kocki. Bakara kad si igrao. Promene kutiju. I opočiste sve kao metal. Razumeš? To ću da ti gledam. Dovoljno je samo trenutak da ne gledaš u kutiju, ti si tamo izrađen kao frajer. A čekaj, gdje ste se sve kockali? Metropol, hotel Jugoslavija i bio kazino u Mašestiku. A bio je i u Slaviji? Slavija je kasnije. Čekaj, Slavija je kasnije? Ja ti pričam... Prva kazina? Prvi kazino je bio u Metropolu. Drugi kazino je bio hotel Jugoslavije, treći u Mašestiku. A jesi znao Olsena koji je... Olsen je otvorio u Metropolu. A ko je on? On je došao iz Švedske i otvorio kao stranac. On je mogao da otvori kazino. I druga stvar, ono vreme domaći, naši ljudi nisu mogli da ulaze u kazino. Malo se da imaš pasoš da se predstaviš kao stranac i onda možda da uđeš u kazino. Ali poslije toga je malo po malo ljudi su... Puštali i neke naše domaće, pojedine. A Jova Kapa je često igrao? Jova Kapičić je bolestan kockar. Arkan mu je davo žetone? Pa dobro, to je ta vojnička krv, vojnička loza. On je njemu stalno davo žetone, u hotel Slavije, u Slavije kazino. Govori se da Arkan i kad izgubi na kocki, on...
on ujutru pošteno, i ako nema para, ujutru plati. Pa kockarsko poštenje uzmi pa vrati. Jer ako ne vratiš više, nikad neće niko da ti da pare. I govoriš da Arkan dođe sutra da im donese pare. Da, da. On je bio strastven kockar. To je stvarno strastven kockar. Aj ti pričao nekad ja o toj strastven. Ja se sećam, došla jedna grupa Jevreja u Casino Grande. Posle što čuo, nisam bio prisutan, ali sam bio prisutan u kazinu. On je ispratio Jevreje, verovatno ne, ušao je avion, dok nije poletao avion, on je kockao sa jednim Jevrejem. Mislim da mu je uzao nekih par stotin hiljade maraka. Od kazina do aviona. Kako je kockao u ovu? Šta si igrali? Barbot. Da, kockice dve. U avion je ušao i dok nije krenuo avion, zamisli, on je imao prolazi da prođe i carinu i da uđe u avion. To je avion koji treba da se vrati u Izrael. Do poletanja on je bio kockao sa tim Jevrejem i uzmemo preko 300.000 maraka. Je se Arkan tebi nekad poverao? Pa pazi, da ti kažem iskreno, on je imao neki problem onda u Hrvatskoj. Tada su ga opsili tamo negde na Dvornoj uni, tomu je bilo namešteno nešto. I on je završio onda u Zagrebu u zatvoru. I imao je tamo neka suđenja, dolazile su neke naše ljudi da svedoče tamo u njegovu korist. I on je bio tamo oslobođen. I kad se vratio u Beograd, onda je on, znam da je meni bio nešto ostao dužan, meni je slobi krezi, pa nam je mesto para ponudio neke japanske mašine. Prvi put, kad su počeli ove automati da se uvoze u Beogradu i da ljudi kockaju na automate, jedan automat je bila jedna igra. On je uvezao neke mašine iz Japana gde su bile četiri igre. Sad imaš po 15-20 igre na mašini. Ali u ono vreme, pričam ti pre 20-25 godina i više, četiri mašine su bile čudo. Da ti imaš poker, da imaš neko voće, pa onda karte, ne poker, nego neke figure i šta ja znam. I onda je meni slobi krezi neke pare, on ostao dužan na kocki, dao nam u mašinama, dao nam negde oko 15 mašina. A ko je platio u ono vreme 4000 maraka jedna bela mašina bila. A šta ste vi radili s tim mašinom? A ja i Sloba Kreza smo, pošto Sloba Kreza držao te mašine, onda sam ja rekao Slobi, pa evo uzmi ove moje mašine, pa i onda on otvorio u Vranju, otvorio neku kockarnicu i tamo se bili. Tako da sam ja imao neki lepi prihod od tih mašina koje sam dobio od Arkana. A jesi još Arkana nekad ošišao na kocki? Nisam ga ošišao, to je bilo, uopšte ne mogu da se setim kako je to bilo, stvarno ne znam, ali znam da nam je bio ostao dužan. Ali nam je sa mašinama, da li smo mi njemu dali pare na zajem, uopšte ne mogu da se setim, ali je vratio sa mašinama, jer njemu je odgovaralo da ne daje keš, nego je vratio mašine, jer nije teo da postavlja mašine tamo u... Jesu Ljutica Bogdan zovem? Sokobanska. Onaj gdje je posao Sičanice je Sokobanska. Sokobanska, da. Tako da je on onda reše se tih nekih mašina, pa je nama to vratio, razumeš? A pošto je Sloba Kreza isto strastven kockar, mislim da smo mu dali para na zajam. Jer nije bilo da je on izgubio, pa smo mi uzeli. Pošto sam ja bio otak sa Slobom Krezom, ja sam verovao onda u njega i on je ostao nama dužan te pare i tako nam je vratio kod mašine. Znači, bio maksimalno korektan. A je ti pričao, Arkan, kako radi za državu? Nikad ga nisam pitao,
A znao sam ja, prvo je crnogorska UDBA je mnogo angažovala neke ljude sa ulice, ne srpska UDBA, nego crnogorska UDBA. A u suštini su bili više tu gdje su im bili roditelji Crnogorce. Ono je rođeno u Beogradu, ne može da bude Crnogorac urođen si u Beogradu. Ti si Beograđane, pa tek si onda drugo. Ali oni su koristili ta poznanstva, familije, porodiče, tako da su oni, ja sam njemu rekao, ja verujem je, ti će da radiš za to, nikad ga nisam pitao, ali pretpostavljam kad je imao onaj problem od 27. marta, da ćeš da imaš kad tad veliki problem. Ne, ništa ti ne brini, sve će biti u redu. I onda je on imao sa nekim policajcima problem. Ne, oni su došli u stan, onda je on pucao na njih. Oni su ušli u lift. U lift su ušli oni i Boška Delibeš. I to je bilo kod njega kući. I neko ko je ušao u lift se sa njima posvađao. Ne, nije tako, nije tako. Sad ovo listo je tu ko Djajića onoga. Sad sam se setio. Ali zbog toga je došao policija. Zbog toga, to je bilo kod Pere Amze u Svetogorskoj. U Lole Ribara. To je bila kocka gdje se igrao barbut. I, i on je u liftu se posvađao Boško Delibeš sa nekim. I ovaj je to video i normalno uzeo Boška Delibešića u zaštitu koji je bio stariji od Željka i onda je on, bar da prebije tog momka. Ne znam ko, ti si... Ma to je neki u Geneksu što je radio, neki Đajić. Nemam pojma, ne poznajem čoveka. On nije ni znao ko je to. E bravo, i onda je taj isti prijavio to i onda zbog toga je došla policija tamo. Kod njega kući. E sad šta se desilo, čuo sam da je nekog izranjavio, da li su bili nasilni, stvarno ne znam. Nisam bio prisutan, ne mogu da pričam. A pričaj ono što si bio prisutan s Arkanom po Beogradu. Pa mogu da ti kažem ovako, evo slučaj Mirko Šiz i on. Zaboravio sam da spomenem, on je onda bio oženjen sa Natalijom. Imao je dvoje deca sa Natalijom i imao je iz prethodnog braka iz Švedske isto sina. Mihajlo. I mogu da ti kažem, pošto smo se malo tako viđali malo češće, Natalija je bila jedna žena koja je bila majka prvo dece njegove i bila je zaista žena koja je vodila kuću. Arkan je tada u to vreme isto bio vodio računa o deci. I ne znam kad je on uopšte započeo to sa cecom, stvarno ne znam. I kad se razveo, stvarno ne znam to. Ali se sećam jednom prilikom kad je on bio sa cecom. U Prizrenskoj ulici ušli su da kupe kristalniki. A pošto ja stanem tu u Kovšiluku, ja sam prolazio drugom stranom Prizrenske, ovom desnom, oni su bile sa leve strane ispod hotela Balkan, to je bila neka prodavnica kristala. Ne znam da se sećaš toga. I on je tu došao sa cecom da kupio kristal. Sa njima je bio Mirko Šiz. I kad me Mirko Šiz video, on pređe ulicu da se pozdravi. Čujem kako je Željko rekao ceci, samo molim te idem da pozdravim mog drugara. I on pređe, mi se izljubim i on se vrati da kupuje ovo. I onda kad je ošao Miško Šiz sa mnom, onda je on ispljivo cecu samo tako. Ne znam iz kog razloga. Ja kažem, šta priča čoveče? A s obzirom da ga znam kakav je lajevac, ništa mi ne čudilo. I ovaj mu mnogo puta oprostio Željko kada je ovaj lajao. A jesi ti Mirka Šiza vidio po svetu? A Mirka Šiza sam vidio u Nici i u Parizu. On je ona stara ekipa
koja je nekada radila u Knez Mihajlovoj. Oni su nekada prodavali štofeve kao engleske štofeve. To je bio prvi neki kriminal u Beogradu. Što mnogi ne znaju. A je umro sad Mirko Šizem, jesu? Mirko Šizem je umro pre 2 godine, umro. Da. A je li imaš još neku epizodu u Arkanu ovako? Pa mogu da se setim, na primjer, u Amadeusu. Sjeća se Laza, jedan moj drugar, Laza bokser, koji je došao iz Amerike. I nije znao ko je Arkan. Onako levac počeo da laje, da galam je tamo i normalno pričamo o Željku i kaže, alo mali, smiri se. Nije mu rekao mali, ali kaže, smiri se, nije ovo kafana da se tako ponoša. Ovo je počeo da laje na njega samo tako. Ja brže bolje vidim da je tu problem i stanem između njih. I uspijem da smirim dukove. I oprostim mu Željku za to. Inače, ko zna šta bi mu radio. A jesu se bojali Arkana u Beogradu u tom prvom periodu? Kao mladog Željka niko se nije bojao njega. A kao Arkana, pretpostavljam da su svi bojali i poštovali ga. Pretpostavljam. Pogotovo kad se vratio iz rata, normalno da imao neke zasluge. Tako da, mislim, većina su ga ljudi poštovali. E sada ova je situacija bila... Kad je on ušao u futbal, 10. momenu kod njega, njega ubio futbal. Da se nije ušao u futbal, mislim da bi i dan danas bio živjet. Mišlju kod te prodaje igrača, on iz kova da se tu... Pretpostavljeno da je to, jer šta drugo može da bude. Možda su malo nadumane priče, ali tu... To je neka istina koja je bila. Mislim, da nije ušao u futbol, ja mislim da bi dan danas bio živ. Možda da je ostao samo vođa navijača, bio bi živ. Eto, to je njegova sudbina, šta da ti kažem. A je li krivo onda je radio za DB i šta je radio i to? Pa pazi, nije krivo ako izvadi onu legitimaciju, onda nije imao razloga da krije. Nije imao kome da se pravda. Ja sam mu napomenuo šta će to tebi, ali nikad nisam ga pitao dublje. Iz kog razloga je on dobio to? Zašto je dobio? Nikad ga to nisam. A je se hvalio šta je radio za DB i to? Pa da ti kažem iskreno, meni lično nikad se nije hvalio. Neke su bile priče kolale da je on uradio nešto za UDBA, da su ubili tamo nekog u Belgiji, ne znam nija gde. Ma, stvarno ne znam da li je to urađeno.